Poštovani gledalci, u okviru serijala Kikindskog prodorišta Kikindske bolnice otvaramo temu i onoga što je nadležnost ginekološke službe, a to je pod nadležnosti Doma zdravlja u Kikindi. Tim povodom u našoj emisiji direktorka Doma zdravlja, doktorka Jelica Kalaba. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Na samom početku ja bih voljela da razjasnimo u pravnom pogledu, pošto je to za neki deo gledališta još uvek nedovoljno jasan deo, kako je došlo do razdvajanja nečega što se ranije zvalo Zdravstveni centar Kosta Sredojev Šljuka na opštu bolnicu i dom zdravlja, pa tako žene koje odlaze na redovne ginekološke preglede u stvari pripadaju pod nadležnost doma zdravlja. Pa taj deo je pripao primarnoj zdravstvenoj zaštiti, odnosno domovima zdravlja u celoj našoj Republici. Prosto podeljen je taj deo zdravstvene zaštite na primar i sekundar. Znači, prvi, da kažem, dodir pacijenta je sa izabranim lekarom, da li lekarom opšte prakse, odnosno ako su u pitanju trudnici ili žene koje imaju problema nekih sa ginekološke prirode, to su ili pak dolaze na preventivne preglede, a takvih žena u našoj opštini ima oko 28.000. Znači, to je dodir njihov prvi sa izabranim ginekologom koji je na primaru, odnosno u domu zdravlja. Razgovarajući sa direktorom opšte bolnice, načelnikom ginekologije, oni su ukazali na problem da sada, kako vi kažete, potencijalan broj od 28.000 žena je direktno usmeren na samo dva lekara na ginekologiji, dok je ranije, kada nije došlo do razdvajanja te dve zdravstvene ustanove, taj broj bio sedam u zbiru. Pa, ako tako gledate, to jeste tako. Međutim, ako gledate vreme koje su te pacijentkinje provodile sa lekarom, odnosno lekari sa pacijentkinjama, vi sad imate da u domu zdravlja ta ginekološka ambulanta radi od pola 7 do 8 svaki dan, subotom radi od pola 7 do 2. Znači, praktično, jeste tad bio veći broj lekara, ali praktično u toj ginekološkoj ordinaciji je uvek mogao biti jedan lekar. Tako da ja lično ne mislim da su pacijentkinje nešto izgubile na taj način. One gube samo time što mi nemamo četiri lekara na primaru, odnosno da istovremeno nam rade dve ordinacije. Pošto sad imamo samo dva lekara, kao što kažete, treći lekar nam je trenutno na specijalizaciji iz ginekologije. Tražili smo od ministarstva već unazad par godina da nam dozvole prijem jednog ginekologa, obzirom da je specijalizacija 5 godina i mi smatramo da je to dugo da bismo čekali. Mi smo želeli da primimo jednog ginekologa, međutim, još uvek taj odgovor nismo dobili, tako da trenutno zaista rade dve doktorke sa tim našim pacijentkinjama. Ali opet kažem, ja smatram da je to neko vreme koje one provode sa pacijentkinjama nije manje nego dok smo mi bili zdravstveni centar. Ipak postoje neki ugovori gde se menjaju lekari iz bolnice i doma zdravlja. Kako to funkcioniše? Što se tiče tih ugovora, verovatno misli se na ugovore o dopunskom radu, pri čemu naši lekari, odnosno naše doktorke na ginekologiji rade dežurstva u bolnici, isto tako i naši doktorke pedijatri rade dežurstva, ali u pitanju su samo dežurstva. Znači, što se tiče dana, oni svoje radno vreme po danu provode u domu zdravlja, a u noću samo dežuraju. Dakle, 5 dana funkcioniše u dve smene ginekološka Da, ambulanta. odnosno i šesti dan, subotom, prepodne rade. I kako biste objasnili sada sistem zakazivanja? Kako funkcioniše? Pa, za sad dobro funkcioniše. Evo, sad su, trenutno su godišnji odmori, pa je sad trenutno zakazivanje na mesec dana zbog godišnjeg odmora, ali u principu to je otprilike na 2 nedelje, a s tim da moram da kažem da se hitni slučajevi primaju odmah. Znači, sve ono što je hitno se odmah prima. A ako je subota popodne ili nedelja, takvi pacijentkinje se šalju gore na ginekologiju, pošto tamo ima dežurni lekar. I imate li vi podatke o dnevnom broju pacijentkinja koje prođe kroz ambulantu, mesečno, godišnje? Kakvi su bilansi? Otprilike imaju doktorke oko 40 pregleda, odnosno svaka ima oko 20 pacijentkinja, 18 ultrazvukova, tako da je tu do 30-35 pregleda dnevno svaka. Znači svaka. Što znači da godišnje? To je neki normativ. To je neki normativ koji je ispoštovan. To je na godišnjem nivou preko 12.000 Znači pregleda, manje od poseta. polovina onih Da. koje bi trebalo da Pa dođu. da, ali treba da razmišljati na taj način da svaka žena ne ide kod ginekologa. Bez obzira što postoji taj neki program preventivni gde bi žene imaju pravo da idu i trebale bi da idu, međutim, mnoge žene ne idu, mnoge žene se pojave tek onda kad imaju neki problem.
Tako da, što se ali i one koji imaju problem ponekad u roku od meseca ili dva dolaze više puta. Da, jeste, to da, to da. Pa to uvećava tu cifru da. Od 12.000, to nije 12.000 različitih pacijenata. Da. Ne, ne, definitivno nedostaje. Ja tu neću da kažem da je dovoljan broj ginekologa, apsolutno nedostaje, apsolutno treba. Sigurno da treba, jer nije postavljen taj normativ onako bez razloga. Znači, postoji način na koji se postavlja normativ koliko treba izvršilaca u nekoj ustanovi zdravstvenoj, tako da to nije bez razloga rečeno da Domu zdravlja Kikinda trebaju 4 ginekologa. Apsolutno to treba, ali situacija je sad takva kakva je. Mi smo ovaj serijal pokrenuli upravo isprovocirani slikama iz kikinskog porodilišta i apelom da je tamo situacija takva da sve treba menjati, da kreveti na porođajnom bloku stoje identično već 30, odnosno 40 godina, da nema ni dovoljno posteljine, pelena, spavačica, da bukvalno svaka pomoć je dobrodošla, svaka donacija više nego dobrodošla, jer nema novca gotovo ni za šta od te opreme. Šta biste vi rekli, da li se ta situacija preslikava i u ginekološkoj ambulanti? Da li je i tamo sve potpuno dotrajalo od opreme? Pa što se tiče ginekološke ambulante Doma zdravlja, mi smo već nešto uradili po tom pitanju. Prošle godine smo nabavili smo i ginekološku stolicu, nabavili smo kardiotokograf, aparat za snimanje srca beba u majčinom stomaku. Sad smo skoro smo nabavili videokolposkop, u planu nam je da nabavimo ultrazvučni aparat 3D, 4D eventualno. To je neki najnoviji model. To kažete, naravno, u planu postoji u planu nešto nam je, da, je ovo smo već nabavili, a to imamo u planu da nabavljamo. Naravno, to nam je opština nabavila, obzirom da je, mi smo u nadležnosti opštine i opština ima u obavezi da vrši investiciono održavanje doma zdravlja kao i nabavku medicinske i nemedicinske opreme i mi smo do sada zaista imali zaista dobru saradnju. Ono sve što smo tražili, to smo i dobili, tako da eto polako smo krenuli i sa opremanjem, da kažem, i ginekološke ambulante, ali i ostalih, da kažem, po domu zdravlja, ostalih službi kojima je šta nedostajalo. Naravno da to ne može odjednom sve da bude, naravno da treba vremena, ali ja mislim da se vidi jedan pomak što se tiče i opreme i što se tiče kvaliteta rada u domu zdravlja. Ako bi neko rekao to što ste vi žena na čelu doma zdravlja i dve doktorke su ginekološkoj ambulanti, to je sigurno doprinulo time da to odeljenje postane prioritet, dok evo u bolnici načelnik je muškarac, direktor bolnice je muškarac, oni kreveti koji su kupljeni pre 40 godina i one gde su pacijentkinje, sve su podešeni, objašnjeno je za prosečnog pacijenta od 1,80 m, iako znamo da prosečna žena nema tu visinu. Da. Kao sve nekako krojeno po muškom modelu, ovde gde su žene, odmah se oseti da su naklonjenije i pacijentkinjama. Pa ne mislim ja da je to samo da su žene naklonjenije i pacijentkinjama, ja mislim da su žene uopšte u životu ovako savesnije i odgovornije i kad se nečega prihvate, ja mislim da su one istrajnije u svemu tome i da se daju onako maksimalno. Kako vi određujete koje odeljenje je kada prioritet u celom sistemu doma zdravlja? Pa na osnovu toga kakve su potrebe, obzirom da načelnici službi dostavljaju potrebe svake službe, na osnovu toga, na osnovu njihovih izveštaja, to je unutrašnja kontrola, tako se kod nas zove, i na osnovu tih njihovih izveštaja oni kažu šta je to šta je njima neophodno, šta je to njima treba, pravimo prioritete na osnovu toga i na osnovu toga vršimo nabavku. Zdravstvene ustanove, pa tako i medicinsko osoblje, pre svega lekari, postoje tu da bi pomagali pacijentima. Da. U ovom slučaju mi pričamo o pacijentkinjama, imajući u vidu koje odeljenje su nam u fokusu. Da li ste do sada registrovali određene žalbe na rad zaposlenih u domu zdravlja? Pa, kada govorimo baš o ginekološkom odeljenju. Pa, znate kako, uvek postoje ljudi koji su nezadovoljni. Nekad je to opravdano, nekad je to neopravdano, naravno. Ja ne mogu da kažem da nema primedbi, ima primedbi. Ja opet kažem da uvek tu ima jako puno kućnog vaspitanja. I da se često kao inače u životu, pa tako i na radnom mestu, prosto ljudi ne ponašaju onako kako bi trebalo da se ponašaju, da često zaboravljaju da su pacijenti tu i da im treba samo lepa reč.
Ima toga, ali ima i pacijenata koji su nezadovoljni uvek, uvek, uvek. Tako da tu je tu negde pola-pola na sredini puta. Kakav je put onog pacijenta, odnosno pacijentkinje koja smatra da je oštećena? Pa mi imamo Doma zdravlja zaštitnika pacijentovih prava, to u svakoj čekaonici postoji, u svakoj zdravstvenoj stanici postoji broj telefona, postoji ime, tako da pacijenti koji imaju bilo kakve primedbe, žalbe, zovu, obraćaju se našem zaštitniku pacijentovih prava, a često mogu da kažem i mene zovu, čak i na kućni broj, pošto nađu verovatno u telefonskom imeniku, oni baš koji žele i smatraju da sam ja možda neka osoba koja će im zaista pomoći u tim nekim njihovim. Da li vas zovu zato što smatraju da je mesec dana predugo da recimo čekaju od datuma zakazivanja ili vas zovu zbog toga što kažu ovaj lekar je bio neljubazan prema meni, rekao mi je to i to kao da ja nisam čovek? Pa mislim da je češće u pitanju neljubaznost i pogotovo sad ovim izmenama u zakonu o zdravstvenoj zaštiti ljudi jednostavno ne prihvataju da su sužena prava pacijenata, da u smislu da jednostavno više ne mogu se recepti propisivati kao do sada što je bilo, da je lekar može da piše određene lekove, određenu količinu lekova, da je to prosto zakonom je određeno i da on to nije njegova dobra volja. Da li će on i koliko će on prepisati nekom pacijentu lekova i u stvari je to najčešća, mogu da kažem, žalba naših pacijenata koji jednostavno još ne shvataju, ne znaju, ne mogu to da prihvate jer su nekad je to bilo drugačije. Nekad su mogli da dobiju sve što su hteli, međutim sad to više jednostavno nije tako. Zakon je tako propisao, mi imamo kontrole od Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, lekari se kažnjavaju na osnovu toga, tako oni zaista moraju strogo, strogo da se pridržavaju tih pravila i često pacijenti toga nisu svesni i misle da to baš tako ne mora, da oni mogu da dobiju ono što oni misle da trebaju i da to lekari iz nekog hira ne žele da im daju. Je li bilo nekih kazni na kikindskom nivou? Jeste. Da je neki lekar propisivao više? Jeste, bilo je kazni, da. Bilo je kažnjeni su lekari zato što su propisivali, ne znam, neku veću količinu nekog leka. Koji je oblik kazni? Šta, novčani. To znači skidamo se od plate, neki procenat? Ne, direktno su oni morali da uplaćuju taj iznos sredstava za koji su kažnjeni. To je bilo ranije, a... To je iznos vrednosti leka koju su propisali? Da, to je bilo ranije, ali je sada to prebačeno na Dom zdravlja, tako da se nama umanjuju sredstva. Kolika je ta suma koja vam je, recimo, prošle godine skinuta sa računa? Pa sad, recimo, ove godine je bilo nekoliko navrata, znači prošle godine su lekari sami ta sredstva nadoknađivali, ove godine je bilo u nekoliko navrata je to bilo prebačeno na Dom zdravlja, odnosno nama su umanjene sredstva, pa nešto preko 100.000. Pa to uopšte nije mala suma? Pa nije. Ali istovremeno to mogu biti samo 10 kutija lekova? Može, ali jednostavno kažem, prosto da su tu neka pravila postoji, jednostavno oni to zaista su tu stroga pravila i prosto se moraju toga pridržavati. Šta vi uradite kada dobijete izveštaj iz Beograda da je neki lekar prepisao dva umesto jednog recepta, odnosno duplu dozu? Tu se često ne radi o tome da je on prepisao duplu dozu, radi se o tome da, ne znam, pakovanje, na primer, ima 22 tablete ili ne znam čega, a mesec ima 30 dana, pa onda prebaci na sledeći mesec, da dve kutije, pa onda, znate, ono, zbrajaju se mesec i onda ispadne kao da je prepisao više, a nije ili tako, mislim. Zaista nije jednostavna situacija i nisu lekari u... Hoćete kažeš da su neki lekari nenamerno ispostavili se napravili grešku? Da, nije to ništa namerno, naravno, nije to ništa namerno bilo. Naravno da nije ništa namerno bilo. Jednostavno moraju brojati tablete. Eto. Tako da je to stvarno problem koji pacijenti još uvek ne prihvataju kao tako nešto, nego tako doživljavaju da lekari neće. A mislim, nije tako, zaista nije tako i zaista je situacija tako kakva. Jer vi tu možda premislite na one koji su hronični bolesnici, penzioneri, koji imaju potrebu da kontinuirano piju jednu ili više lekova, imaju stalne terapije. Da, uglavnom je to. I onda njima teško da sve ovog mesta dolaze samo zbog recepta.
Da. Pa ne samo svakog mjeseca, nego uopšte postoje te neke terapije, kažem, koje, mislim da je najveći problem u tome što se ta pakovanja se ne sklađuju na mjesečnom nivou. Pa sad kažeš, ne znam, pacijent treba 30, zna se koliko mjesec ima dana, 30 tableta, ako jednu ili ako dve pola ili ne znam šta, nego ide na 28, na primjer. U pakovanju imate 28 tableta ili kapsula, a pacijent, uopšte su to tablete, a pacijent treba svaki dan to da koristi. Znači onda moraju da broje tablete da bi došli do tog nekog, e sad ovaj si mjesec dobio celu kutiju, pa si ovaj mjesec dobio celu kutiju, e sad sljedeći mjesec polaju. Razumijete, mislim, prosto u tome je problem. Rekli ste da vodite računa da ginekološko odjeljenje, odnosno ambulanta, bude dobro opremljena u tehničkom smislu. Tu svakako treba spomenuti razlog zbog čega sam mi u stvari odlagala jedan dan ovu zakazanu emisiju za snimanje, a to je u stvari lepa vest, poseta je delegaciji iz Republičkog ministarstva zdravlja. Da, da. I objasnite razlog. Šta je saopšteno? Pa, mi smo dobili kroz projekat DILS, opremanje domova zdravlja, dobili smo neka sredstva u vidu opreme, kompjuterske opreme. Dobili smo sredstva za nabavku softvera, tako da su dolazili sad iz ministarstva da se dogovorimo da se krene sa obukom i da se izvrši implementacija tog softvera, tako da krećemo sa elektronskim kartonom, što će opet omogućiti lakše fakturisanje naših usluga, obzirom da od 1. jula kreće kapitacija, a ovaj elektronski karton će omogućiti fakturisanje i do sada. I sad mi imamo, fakturišemo, ali kroz ovaj elektronski karton će biti omogućeno, da to kažem, lakše vađenje nekih podataka iz te elektronske fakture, obrada te elektronske fakture i praćenje nekih pokazatelja kvaliteta rada. Hoće li taj sistem omogućiti da svi kartoni pacijenata budu u elektronskom formatu? Da, da. Svi pacijenti koji su u bazi podataka će imati... I pacijent ili pacijentkinja koja je recimo danas otišla kod ginekologa, sutra kod lekara opšte prakse, taj lekar će imati uvid u svo njeno kretanje po zdravstvenom sistemu na lokalnom nivou ili republičkom? Za sad je to na lokalnom nivou, ali ide se ka tome da to bude i na republičkom nivou, da budu svi domovi zdravlja umreženi i sve zdravstvene ustanove. To bi trebalo da zaživi? Pa sad oni dolaze, otprilike za mjesec dana će trajati ta neka obuka lekara, obzirom da će oni ovih dana implementirati taj softver, onda će ići obuka lekara i sestara koji će vršiti to fakturisanje. Otprilike su nam rekli da će to mjesec dana trajati ta obuka i onda će se krenuti sa tom elektronskom fakturom, odnosno tim elektronskim kartonom. Ali vi niste predvideli unos podataka iz pojedinih kartona aktivnih pacijenata i pacijentkinje od ranije? Znači, to će biti podaci koji budu na osnovu pregleda realizovanih recimo od 1. septembra, ali istorija bolesti, raniji pregledi neće biti uneti kao deo arhive. Ne, pa postoje ti kartoni koji se čuvaju. Mi imamo kartone koje čuvamo, mi ćemo istovremeno i dalje ćemo mi morati da vodimo i ove kartone kartonske, da tako kažem, i elektronski karton. Dakle, biće dupla dokumentacija. Da, za sada još uvijek hoće biti dupla dokumentacija. Pa hoće lekari reći to je dupli posao za nas, treba sve duplo više vremena da bismo upisali, ovdje iskucali. Jeste, ali za sad je tako. Tako zakon predviđa da mora da se vodi još uvijek dvostruka dokumentacija. Hoće li neko ostajati posle 8 sati i još pola sata da bi nešto ispisao ili će to značiti jedan ili dva pacijenta dnevno manje u ambulanci? Neće značiti sigurno jednog i dva pacijenta manje, nego će ostajati ili će se subotom odrađivati ili tako da... Neće pacijenti to osjetiti sigurno. Oni koji rade pitaće da li će mi biti adekvatno plaćeni za to, onda treba barem pola sata više da nam bude plaćeno. To ćemo vidjeti kroz kapitaciju, obzirom da kreće kapitacija, način finansiranja opšte domova zdravlja, odnosno rada lekara na osnovu izvršenja, tako da vidjet ćemo kad to zafunkcioniše sad od 1. jula kako će to sve biti. Mada ja mislim da smo mi spremni, obzirom da imamo dosta registrovanih pacijenata, preko 90% je kod nas pacijenata opredeljeno, što malo koji dom zdravlja ima, tako da dosta su i lekari sami obavešteni, znaju šta ih čeka. Prošle godine smo bili prvi na toj listi po kapitacijalnim formama što se tiče opšte medicine, tako da ja mislim da ćemo mi to spremno dočekati. Vi lično, dakle ne kao direktorka doma zdravlja, nego kao građanka ove zemlje. Da li mislite da je u redu da onaj ko redovno odvaja od svoje zarade
deo za zdravstveni sistem, što je obaveza po zakonu, mora da bude u obavezi da bira lekara, iako mu u tom trenutku ne treba lekar, te samim tim i ne zna koga je izabrao. Pa ja lično mislim, ja zaista vam sad ovako... To je u stvari pravo na zdravstvenu zaštitu onoga koji izmiruje svoj deo, je postao obaveza. Pa jeste, ali ja ne vidim da je to neka strašna obaveza. Prosto ne razumem taj otpor, a činjenica je da postoji otpor kod pacijenta, kod građana, da kažem, ne samo Kikinde, ne uopšte, da postoji taj neki otpor u vezi tog izabranog lekara, mada ja ne razumem, zaista ne razumem, jer prosto samim tim što ti izabereš lekara, mislim, svi su naši lekari kvalitetni lekari, ja ne vidim šta pacijenti gube time što će otići i izabrati lekara kod koga će otići jednog dana kad ima potrebno. A ja bih vas pitala, evo recimo kada pođem od sebe, dobro, koja nisam imala potrebu zdravstvenom zaštitom i saopštena mi je da moram, pošto sam zaposlena i izdvajam, da moram da izaberem lekar. Ja sad odem i pitam, izvinite, ko radi, da li taj lekar ili lekarka hoće da bude meni izabrani i oni tamo upišu nešto i kažu, evo vi sad imate izabranog lekara. Ja moram da upišem ime te osobe jer naravno niti ja poznajem osobu, niti osoba poznaje mene. Dakle, sad oni kažu, ako vam jednog dana zatreba, vi ćete morati zakažete kod te osobe. Šta sam ja sad time dobila? Zašto ja ne bih mogla u trenutku kada mi iz bilo kog razloga zatreba lekar da odem kod nekoga ko tada radi, pa ako mi se dopadne prvi kontakt lečenja, da kažem, ja želim i u buduće da mi vi budete lekar. Ovako ste me vi primorali da ja izaberem osobu koja ne zna ništa o meni, niti mom zdravstvenom stanju, niti ja znam ništa o tome kakav bi bio njegov odnos kao stručnog lica prema meni, kao prema pacijentkinji, a morala sam da izaberem i sledeći put sam ja prisiljena da idem kod te nepoznate osobe. Pa 2007. godine je krenula kapitacija. Znači, to je bio period kada niko nije imao ni jednog predviđenog pacijenta. Tad su pacijenti mogli da biraju. Zaista su mogli da biraju kod koga će otići. Ja mislim, ako neko živi u ovom gradu, otprilike zna, čuje ko kod koga ide, šta, kakav je ko, nekad je kod nekoga bio. Tako da je tad je bila prilika da svako izabere, ali zaista izabere kod koga želi. Sad jesmo došli u situaciju da ne mogu ljudi baš da biraju kod koga žele, mada dugo je i bila situacija da su nekako prema mestu prebivališta ljudi birali oni lekari koji su im bliži, imali su tu mogućnost da izaberu. Sad jesu u situaciji da nemaju tu mogućnost i da moraju mogu da izaberu one lekare koji su preostali, znači koji nemaju pun fond, da tako kažem, mada ne postoji neka granica o broju opredeljenih pacijenta koju jedan lekar ima, ali opet postoje neke, da tako kažem, neke norme gde ne može lekar da ima bezbroj pacijenata jer neće moći sve prosto da primi, neće biti kvalitet usluge i ne znam. Tako da ja lično mislim opet da bili ste u situaciji da izabrate koga ste hteli, vi tad niste tu mogućnost iskoristili. Ali kako ja da znam koga hoću ako nemam nikakvo prethodno iskustvo, niti predstavu kada će mi neko zatrebati? Raspitate se. Znači, dalje ne vidim šta sam ja dobila, niti šta je taj lekar dobio. Tim pre što možda i nisam pacijent. Pa, ali ne vidim ništa. Državnog sistema. Ali ne, pazite. Ja samo ispunjam zakonsku obvezu time što plaćam. Da, ali ja ne vidim ništa ste izgubili, jer, znači, vi kad izaberete lekara, to ne znači da ste vi njega izabrali za ceo život. Onog trenutka, kad ne budete zadovoljni, evo vi ste sad izabrali lekara koga niste poznavali, kad budete imali potrebu da odete, ako to bude neki hitan slučaj, možete otići kod bilo koga. Ne morate otići kod tog izabranog lekara. Ako ne bude hitan slučaj, otićete kod njega, otićete jedan put, dva put, tri puta. Ako ne budete zadovoljni, vi će doći i reći, znate šta, ja, izvinite, ja sam ovog lekara izabrala, ali ja ipak njome nisam zadovoljna ili njime, ja želim da ga menjam. Zbog toga, toga i toga, i vi ćete bez problema moći da izaberete. Znači, mi do sada nijednom pacijentu nismo osporili pravo da on zameni svog izabranog lekara. Bez obrazloženja. Ne. Na kraju godine, znači na kraju svake kalendarske godine pacijenti mogu da menjaju pacijente bez obrazloženja. Ali ako u toku kalendarske godine žele da promene pacijenta, onda moraju da kažu obrazloženje. Ali mi smo uvek prihvatali ta njihova obrazloženja. Nismo nikada smatrali sad, naravno da svako ima pravo na svoj utisak o lekaru i opet to što vi kažete, ima pravo da se leči kod koga želi i ja uvek kažem i smatram zaista da i za lekara bolje
kad leči pacijenta koji ima u njega poverenja. Mislim da je zaista neophodno to obostrano poverenje. I niti onaj lekar koji nema poverenja pacijenta u lekara ne treba da ide kod tog lekara. I mi nikad nismo osporili to pravo pacijentima. Svaki onaj pacijent koji u toku godine želeo da promeni lekara uz obrazloženje je dobio to pravo. Nikad to nismo osporili. Ipak čini mi se kada ste saopštavali podatke o tome gde ste rangirani na osnovu dve vrste anketa, istraživanja su rađena prošle godine, da ste na jednom izgubili poen jer su pacijenti rekli da im to nije jasno. Kako menjaju izabranog lekara. Da, da. Bez obzira što evo ja sam to, ne znam, od kako je krenula ta priča, ja stalno pričam kad god je, više ne znam više koliko puta sam ponovila ovu priču i opet su ljudi u situaciji da dođu i da kažu da ne znaju ni da li uopšte mogu da menjaju, ni na koji način mogu da menjaju lekara. To je bilo kroz ankete o zadovoljstvu korisnika naših usluga, što sam se ja iznenadila da je 75% pacijenta odgovorilo da ne znaju kako da promene izabrane lekare, odnosno ne znaju da uopšte imaju tu mogućnost, što me jako iznenadilo. Da li vas je iznenadilo ovo negativno pisanje medija upravo o drugačijem obračunu zarada zaposlenih u zdravstvu od 1. jula? To su uglavnom bili negativni tonovi od onih na koje će se to primenjivati, od onih koji treba da primaju platu. Da, pa vidjet ćemo kako će to ići. Ja lično mislim da to još uvijek nije iskristalisano i da to još uvijek postoje jako puno problema na koje će se naići kad krene sa primjenom te kapitacione formule, da je to jako obiman posao i da to nisam sigurna da će zaista biti tako da će oni koji rade biti nagrađivani, a oni koji ne rade neće. Ne mislim, jer ja mislim da ti parametri na osnovu kojih će se vršiti to nagrađivanje, mislim da bi trebali biti svi na nivou republičkog proseka, a ne na nivou proseka doma zdravlja, jer ćemo doći u situaciju da oni domovi zdravlja koji dobro rade, koji imaju veliki broj pacijenata, će biti oštećeni za razliku od onih domova zdravlja koji imaju manji broj pacijenata, gdje lekari imaju manje, imaće veće ocene. Tako da mislim da se to već i prepoznalo i da već će postoje neke inicijative da će se ti parametri promeniti i da neće biti prosek doma zdravlja, nego da će sve biti na nivou republičkog proseka, s tim da naravno postoje neke sredine koje su razuđenije, Kikinda recimo ili tako neka mesta, prosto imaju veliki broj stanovnika i sela. Imaju, da tako kažem, veliki broj stanovnika, ali postoje opštine koje su razuđene i normalno da tu ipak treba da bude neki korektivni koeficijent. Ali u principu za ovako neke sredine koje su, da kažem, neke normalne razuđenosti, mislim da ovo nije u redu i da ovaj korektivni faktor prosek doma zdravlja šteti domovima zdravlja koji dobro funkcionišu. E sada, važno je da se vratimo na neposredan povod pokretanja ovog serijala, dakle to su ginekologija, porodilište i vi kažete važno je da sve pacijentkinje vode računa o svom zdravlju, a to znači da idu na preglede preventivno, ne onda kada ih nešto boli. I mi smo naišli na pozamašan broj onih koje kažu da ne idu kod lekara jer se plaše na osnovu nekakvog iskustva koje su imale u prethodnom periodu, a ne zato što ne žele ili misle ili im nije stalo do njihovog zdravlja. Snimili smo jednu ispovest jedne kikindske porodilje, pa bih voljela da poslušate, pa da onda porazgovaramo o tome kako takvim pacijentkinjama pristupiti da i one postanu redovne žene koje dolaze na redovne ginekološke preglede. Pa da pogledamo. Joj, ja sam imala tu, ne znam kako da je nazovem, da li srećna ili nesrećna okolnost, da sam morala da otputujem za Novi Sad, da se porodim zbog jednog običnog carskog reza. Nisam imala nikakve komplikacije. Znači, termin mi je bio 12. septembra 2003. godine. Sa 19 godina sam imala saobraćajnu nesreću u kojoj sam povredila desni kuk i gde mi je bio poremećen porođajni put, jer mi je karlica krivo stajala, to jest stoji i dan danas krivo. I moj ortoped koji me tada lečio, mi je prvo što mi je rekao bilo je da neću moći da se porodim normalnim putem, nego da će to morati isključivo da bude carski rez. I rekao mi je čim zatrudnim, prvo kod njega da odem, da mi on da sve potrebne papire kako bi se to rešilo.
I naravno sve je bilo ok, ja sam te papire prikupila odmah, znači pri spoznaji da sam trudna. I kada vodio me doktor, sve je bilo u redu, kažem, zakazao mi je čak 5. septembra, ako se dobro sećam, carski rez, iako mi je termin bio 12. Ja sam došla tog 5., to je bio petak, i kada sam došla, odveo me u porođeni blok, kao da uradimo neke preglede, i on je tu ustanovio da je mogu da se porodim normalno, a da pritom nije pogledao ni jedan moj snimak koji sam donela, kako meni stoji karlica. I pored svih tih potvrda od ortopeda, papira, znači, on je ustanovio da ja mogu da se porodim normalno. Rekli mi da legnem na krevet, da skupim noge i da ih raširim, i tako su oni utvrdili da ja mogu da se normalno porodim, jeli. Ja sam bila zaprepašćena, znači, nisam mogla da verujem. Počela sam da plačem, izvadila sam sve svoje snimke koje sam sa sobom ponela i rekla im, ljudi, pa vi niste pogledali ni jedan moj snimak, vi ne znate kako meni karlica stoji, meni je porođeni put poremećen, meni će dete početi da se davi, da se guši. Njihov odgovor je bio, pa ako dete bude počelo da se guši, mi ćemo da uradimo hitni carski rez. Meni je to bilo, ne znam, totalna ludost, da ja stavljam glavu u torbu i svoju i svog deteta zbog njihovih nekih nenormalnih pomisli i nisam znala šta da radim. Otišla sam dole do svog ortopeda koji je radio tada. On čovek kad me je video sa stomakom do zuba i sa papirima svim u ruci, bilo mu je jasno već o čemu se radi. Uveo me unutra, preko reda naravno, i pitao šta se desilo. Ja sam mu ispričala, on nije čovjek ništa rekao, prvo što je bilo, uhvatio je uput, kaže, u ponedeljak ideš za Novi Sad, evo ti uput, a ako ti tamo pitaju što ti je ortoped dao uput za jedan običan carski rez, ti, kaže, slobodno ispričaj šta ti se dogodilo ovde. Ja ću, kaže, da ti kažem, tražili su ti 500 maraka, tad su bile marke, kaže, tražili su ti 500 maraka za porođaj, to im je tarifa gore. A kad se vratiš, da uzmeš advokata i da ih tužiš, jer je red da ih neko gore načne. Tim rečima mi je doktor koji je zaposlen u istoj bolnici saopštio to. I ništa, ja sam otišla u ponedeljak u Novi Sad, tamo su me primili, ali njima je bilo tamo sumnjivo zašto sam ja zbog običnog carskog reza, bez komplikacija, bez ičega, zbog čega sam ja došla u Novi Sad, jer operacija ipak košta, to nije jeftino. I to je njima, kažem, bilo malo sumnjivo, pa hoće, neće. I tamo sam ja počela da plačem, naravno puna emocija i dok se u drugom stanju niste baš pri sebi. I tamo su me smirivali da bi sutradan odlučili da sam u sredu prva na programu i da će da me porode normalno. I tako da sam ja tamo, eto, uspjela sve to da privedem kraju, sva sreća, sve ispjelo kako treba. I čak kad sam se vratila ovde, pošto su mi ovde vadili konce, radila je jedna doktorka koja me primila i kad sam rekla zašto sam došla, ona je shvatila ko sam i šta sam i ona mi je na to rekla, a vi ste ta što smo zbog vas imali ribanje iz Novog Sada. Pa ja sam se prepoštena stoleko, šta sad da je kažem? Kaže ona, pa kako to može jedan ortoped da vas šalje kao, jel mi njihove pacijente šaljemo negde sa strane? Kakav je to način? Ja sad mogu vama komotno da kažem, eto idite dole kod ortopeda neka vam izvade konce. Ja sam ustala sa onog stola i rekla sam, nema problema, dajte mi moju knjižicu, evo ja ću da idem dole, skinut će mi tamo sestra, izvadit će mi konce, nije nikakav problem. I ona je rekla, neka, sedite, evo sad već kad ste došli, evo lezite, izvadit ću vam konce, nije to ništa. Pritom sam čula još mnogo, mnogo loših iskustava od mnogih žena ovde u našoj opštini. I sada sam, mogu reći, zahvalna na neki način što se nisam ovde porađala. Kad vidim na šta liči sve ono, ne samo oprema sa kojom rade, nego i njihovo ponašanje prema pacijentkinjama, jednostavno sad sam srećna. Ali vi osjećate strah od, recimo, ponovnog porođaja? Da, naravno. Ja ne znam kako bih prihvatila
da ponovo moram da prolazim kroz sve to što sam prošla. I zbog toga ste bliži odluci da uopšte ne rađate više? Da, definitivno, definitivno. Ako meni garantuje da će meni ponovo neki doktor spisati uput da se ja porodim negde sa strane, a ne ovde. A kako se zove ustanova gde ste se porodili? Betani u Novom Sadu. I da li je tamo bilo neki? Ne. Tonova, ne. Kažem, jedino što je bilo čudno njima, to je zbog čega sam zbog običnog carskog reza prebačena tamo. Jer, kažem, operacija košta, nije to jeftina. A kako vam je tamo izgledala prostorija u kojoj su vas pregledali, recimo prostorija u kojoj su vam vadili? Sasvim pristojno, sasvim pristojno. Nemam reći, kažem, ni za osoblje tamo. Ma, sve je bilo u najboljem redu. A kako vam je izgledala bolnica i porođajni blok u kojem su vas pregledali u Kikindi? Pa ja sam ušla samo u tu jednu prostoriju za redovne preglede, a dalje me nisu uvodili tamo skroz unutra, nego samo u tu jednu pripremnu kao prostoriju. To je izgledalo onako normalno, na prvi pogled. A dalje me nije vodio jer nisam ni stigla dotle. Jer on smatra da ja mogu normalno se porodim, da pritom kaže nije pogledao nijedan moj snimak, kako mi stoji Karlica. Prošlo je već dosta godina. Da li ste vi umeđu vremena išli na redovne ginekološki pregled? Nisam. Sve je u redu za sada, mislim, ne osjećam nikakve tegobe, a iskreno da vam kažem, ja ne znam nikog kog doktora bi se usudila da odem. Ali vi znate da je neophodno radi očuvanja zdravlja da idete na redovne preglede? Znam, ali na neki način ja se i plašim, jer jednostavno ne znam šta me čeka i tamo kad odem. Ko će me primiti, kako će me primiti, šta će mi reći. Jednostavno možda to loše iskustvo uticalo da stvorim neku vrstu tog odbijanja od svega toga. A baš i nisam u finansijskoj situaciji da idem kod privatnika, da plaćam preterano skupe preglede. Kažem, za sada je dobro. A da živite u Novom Sadu, ne biste imali psihičku barijeru da odete na preglede? Ne. Tamo, kažem, nisam imala loše iskustvo. Stvarno, sve najbolje mogu da kažem sa tamo. Čuli smo ispovest pacijentkinje čiji su podaci u potpunosti poznati našoj redakciji i naravno da smo je pružili potpunu anonimnost. Nastavljamo emisiju. U našem studiju je direktorka Doma zdravlja, doktorka Jelica Kalaba. Čuli ste potresno iskustvo. Nažalost, ovo nije usamljen slučaj da neko ima negativan stav i strah od pregleda. Šta bi bio vaš odgovor ovakvoj ženi sa ovakvom pričom? Pa jednostavno da mora pokušati ponovo, da jednostavno bez obzira da to neko loše iskustvo koje je imala, da jednostavno treba da pokuša da to zaboravi i da prosto mora voditi računa o svom zdravlju i da ponovo ode kod ginekologa da proba, možda neće biti tako kao što je bilo. Možda će ipak biti drugačije. Ali vi ste svesni da kod nje je taj strah i dalje posle svih ovih godina vrlo izražen. Znači, mi smo morali da garantujemo anonimno samo da bi ona ispričala šta je se desilo. Ja to apsolutno razumem, ali opet kažem, obzirom da se mora voditi računa o zdravlju, znači prosto mora u sebi savladati taj strah i mora krenuti ponovo kod ginekologa, mora otići, mora odraditi preglede, mora jednostavno, prosto mora sebe naterati da prevaziđe taj strah. Ja znam da to nije lako, znam da je to teško, ali jednostavno mora to uraditi. Mi smo otešli i do ambulante ginekološke, za koju ste vi direktno nadležni, i tamo smo zatekli jednu porodilju sa svojom majkom, koja je odbila da se slika, ali je majka objasnila koliko čekaju na zakazivanje običnog pregleda, pa da vidite to iskustvo. Molim prilog broj 2. Nismo dugo čekali, sa ćerkom dolazim, pošto je trudnica, i uvek na zakazan termin, uglavnom je tu bilo 10-15 minuta tamo. Ali super, super su, izuzetno ljubazni. E sad, doktorka Ivana, ona, mislim, stvarno za svaku pohvalu. Dakle, videli smo prilog sa negativnim iskustvom. Ovo je bio potpuno pozitivan slučaj. Gospođo Kalaba, da li ste vi zadovoljni ovim odgovorom? Pa naravno da jesam. To je, pre 3 godine smo mi krenuli sa zakazivanjem pacijenata u opštoj praksi kod nas u Domu zdravlja Kikinda i u početku je bilo otpora. Kao što je bilo otpora sa izabranim lekarom, tako je bilo otpora i sa zakazivanjem pacijenata, jer su pacijenti do tada navikli da dođe kada žele.
U početku je bilo otpora, međutim, oni su se sada tako navikli na to zakazivanje da kad lekar ode na godišnji odmor, pa lekar koji ga menja ne zakazuje pacijente, njima sad to smeta. Takav je isto bio slučaj sa ginekološkom ambulantom. Do prošle godine je i tamo su bile gužve, bilo je problema velikih. 1. augusta smo mi krenuli sa zakazivanjem u toj ginekološkoj ambulanti. U početku je isto bilo nedoumica, bilo je neverica. Smatrali su da je to nešto nemoguće, da to ne može tako. Međutim, ja sam insistirala na tome. Rekla sam, ajde krenimo, pokušajmo. Bez obzira što je mali broj ginekologa, veliki broj naših pacijentkinja, krenućemo pa ćemo vidjeti. Ako to ne bude funkcionisalo, mi ćemo to lako ukinuti. Tako da smo i prošle godine, 1. augusta, krenuli sa tim zakazivanjem i ja stvarno, ovo je samo potvrdilo moje mišljenje da smo mi to tada dobro uradili i da to funkcioniše i da to tako treba i da je to ispravno. I drago mi je zbog ovog iskustva ove pacijentkinje i ja mislim da većina pacijentkinja misli tako što se tiče zakazivanja u ginekološkoj ambulanti. Ne kažem da kad su godišnji odmori da su to malo duži periodi zakazivanja, ali hitni slučajevi se uvijek primaju odmah, tako da u principu što se tiče tog zakazivanja ja mislim da je to dobra stvar. Očekivala sam da ćete sve ovo reći od prilike i šta je kada su u pitanju godišnji odmori, zato sam spremila i treći prilog za vas, pre nego što vam se zahvalim. U trećem prilogu vidjet ćete svedokinju koja govori da joj je potpuno jasno da godišnji odmori moraju da postoje, ali ćete vidjeti šta se događa kada ona misli da je hitan slučaj, a lekar to ne misli. Prilog broj 3, molim. 20 dana posle porođaja, posle carskog reza, koji inače je bio u Novom Sadu, sad to također postoje neki određeni razlozi, ja sam dobila temperaturu i upalu u grudi. To smo ujutro primijetili, zvala sam babicu da dođe da pogleda, znači babica kad je došla, pokušali smo da istredimo, ništa nije moglo da pomogne, upala već je bila jaka i znači jedan je spas je bio jednog kod lekara da vidimo, znači da terapija nekada se dobije, eventualno penicilin, da se to reši. Ja sam otišla u 11 sati u higijensku bolnicu, ambulanta je bila zatvorena. To je 19.6. u pitanju. Znači, prepodne ambulanta ne radi. Popodne se gore na odeljenje. Pitam sestru koji doktor je tu, jer znajući kakva je situacija naše bolnice, prvo moram da vidim koji je doktor prisutan, s kim ja imam neki kontakt, koga bi tražio uopšte. Ne funkcioniše to kod nas tako da ja dođem, dobar dan, meni treba to i to, hajde pomozite mi. To, znači, nema kod nas. Nije znao da mi kaže ko je, postao me ambulantu da ja ipak sačekam, tu ambulantu na odeljenju, da ja sačekam dežnu lekara. U ginekološkoj ambulanti? Ginekološkoj ambulanti ili gore na odeljenju. U pitanju je radni dan na sred nedelje, utorak, je vam bilo čudno da je danas prepodne ambulanta ne radi, ako bi trebalo da radi? Nije mi bilo toliko previše čudno, ja znam da samo dve doktorke tamo rade i da mora nekad neko otići na godišnji odmor, nije mi to bilo previše čudno, ta situacija, znači ne. Ali, znači, gore kad sam otišla je bilo čudno što mene niko neće da primi tamo. To je bio najveći problem. Znači, ja sam tamo otišla u tu ambulantu, sela, čekala, tu sam već počela da plačem od bolova i od očaja, već toliko mi je bilo strašno. Sestra došla da pita šta, ja sam rekao čemu se radi, otišla kod doktora i vratila se s odgovorom, možete sačekati da počne ambulanta da radi ova dole, znači od doma zdravlja. I rekao, ne mogu da čekam, ostao sam kući dete od 20 dana, rekao koja treba da jede, ne znam da li smijem da ga dojim, znači tu milion problema, sad tu neki drugih otvore, pritom imam temperaturu. Ona ode, kaže doktor, opet o čemu se radi i opet se vrati sa porukom, ne, vi morate sačekati dole ambulantu. Znači, doktor nije izašao da me pogleda uopšte, da pita o čemu se radi i kako šta. Znači, ja smatram da ja kao porodilja 20 dana posle porođaja sa temperaturom stvarno imam pravo da budem primjen kao hitan slučaj. Meni je to bilo nedopustivo da se doktor ne pojavi, da samo šalje poruku, morate sačekati, morate sačekati. Posle toga sam otišla u pravnu službu da se požalim na taj odnos i da vam kažem iskreno, izuzetno su neljubazni bili, ali izuzetno. Znači, to je bilo meni tek to šokantno. To je pravna služba. Istog tog 19. juna ste otišli? Sve, znači, u tom roku, recimo, znači, to je počeo 11. da se dešava, znači, roku od pola sata, sat najviše. To je pravna služba bolnice. Drsko su me poslali dole, pravna služba doma zdravlja, s njima da porazgovaram. Tu sam je sačekala tri devike koje su jako bile fine, ljubezne, koje su me utešili, dali mi vode i da malo sednem i sve u redu. Mislim, zamislite opet i tu situaciju, prvo doktora koji je porodilju posle 20 dana neće da primi, a onda pravna služba koja me malta ne istera napolje, a znači ipak su ove devike bile jako korektne. Znači, to mi je onako bilo sveto trenutak cijelog tog dana. I one su mi posle isto objasnile kao tu postoji neka, pa ne kažem caka, ali neko pravilo, znači da ne može tokom radnog dana da mene primi bolnica zato što je ambulanta nadležna za mene. Što ja opet ne priznajem kao neki odgovor, jer ipak je to je bilo prilično hitno. Znači, porodilja sa temperaturom, ja stvarno smatram da bi trebalo da bude primljena.
I šta se na kraju desilo sa... Na kraju sam čekala od 11 do pola 3 od prilike, znači da ambulanta počne da radi, da doktorica dođe, da se presvuče, popije kafu, spremi. Znači u pola 3 sam bila prva primjena, zaista su ove sestre isto bile korektne. Dobila sam terapiju i otišla sam kući, znači, ali to je sve to trajalo 4,5 sata od prilike, znači od 11 do... Pardon, 3,5 sata, do pola 3. Jeste li primetili u koliko sati zvanično popodne počinje da radi ginekološka ambulanta? I to je jedna stvar koju sam isto htela da ovde spomenem. Ja ne znam njihovo radno vreme. Ja tamo godinama odlazim, ja nikad ne znam da li oni rade od 7, od pola 8, od 8, to se nikada ne zna. I kad mi zakazuju, kažu dođite oko pola 8, ja dođem u pola 8, oni mi kažu da smo 3 puta prozvali. Drugi put ja dođem u 7, a uđem u pola 9. I takve varijante. Znači, to se apsolutno nikada ne zna. I to mi je strašno smetalo ranije dok nije bilo zakazivanje, pa kad sam ja odlazila, kad zamolim posle posla da me prime u 5 sati, znači kad ja završim sa poslom, njima bi trebalo radno vreme, po mojim saznanjima, bar do 7, da je, znači 7-8, ja opet dođem, znači vrata zatvorena, sve je zaključeno, zamandareno, nigde nema nikoga. I onda sam ja morala da motam veze, znači da nekoga pozivam, da kupim čokolade, kafe, da bi mene doktorka sačekala u 5 da me primi. Što mi, mislim, i to mi je van pameti. Znači, vi ste čašćavali doktore samo da bi oni radili svoj posao? Da, samo da bi me primili. Znači, samo to za početak. I posle toga sam, znači, i prestala i sa tim, pošto stvarno mi je bilo to ispod časti. I sam kući naglasim da u Betani, znači, moj doktor kod koga ja odlazim, me za poređaj primio bez uputa, pošto ovi naši nisu djede daju uput, a u Kikinskoj bolnici meni je palo na pamet, idem da se porodim. Primio me, znači, bez uputa, bez koverte, bez kese, bez ičega. I dolazio da me obilozi i brinio se o meni i kad god je njega pozovio na telefon, on ne može da sjedi, on posle toga meni za ove i pita kako ste, ili vam nešto treba, ili sve u redu. Mislim, to ne odhođe vam kažem jedan primjer, znači da ja ovdje ne mogu da uđem, znači kod lekara u toku radnog vremena, a sa druge strane, znači imam jednog stručnjaka koji brine o meni, koja me, znači, nisam nikada ništa te častila, a koji brine o meni kao, znači, o jednom pacijentu na svetu. Čuli smo svjedokinju broj 3, čiji identitet takođe poznat redakciji kao i cijela istorija o kojoj je govorila sa odnosom, odnosno odnosi u Kikinskoj i Novosadskoj zdravstvenoj ustanovi, kako se lečila, zbog čega se tamo porađala. I sada za početak, da li ona sa pravom kaže da smatra da je trebalo da bude primljena? Pa ja isto mislim da je trebala da bude primljena, bez obzira što je to neki put primar sekundar. Međutim, u situacijama kad, upravo ovakva situacija, kad se ne radi na primaru, logično je da taj pacijent bude primljen na sekundaru i da ga prihvate i da odrade, jer oni mogu te usluge da fakturišu. Znači, apsolutno nije problem da se te usluge isfakturišu i da se te njima usluge priznaju. I mislim da nema razloga da takve pacijentkinje ne primaju. Da li neki lekar može da kaže ja nemam pravo iz bolnice da primam pacijentkinju u vreme kada treba da ide u ambulantu? Ne. Da li može se pozivati na neki zakon da ga sprečava da primi pacijent? Ne, ne, ne. Pogotovo kad je hitan slučaj, mislim, ne. Sa temperaturom, ne. Ne, zaista. Kada ona tvrdi da ima temperaturu, rasplakala se, moli za pomoć? Ne. Svaki pacijent koji ima temperaturu, ne znam, 39 je hitan slučaj. Bez obzira koji je razlog, znači svaka tako visoka temperatura je hitan slučaj, što podrazumeva da mora biti primljen pacijent. Kada govorimo o radnom vremenu ambulante? Ginekološka ambulanta pri domu zdravlja radi od pola 7 ujutro do 8 uveče. Ranije je bilo drugačije radno vreme. Prošle godine smo promenili kad je krenulo se zakazivanje, jer su do tog zakazivanja su radili od 7 do 3 i onda od 3 do 9. Međutim, od prošle godine smo izmenili to radno vreme, tako da je radno vreme od pola 7 ujutro do 8 uveče. Ali ovdje niko ne spori da li ambulanta radi do 8 ili 9 uveče. Ovdje je sporno sve posle 5. Da. Pa ja mislim da to, ja mislim da je to možda nekad bilo, ali da to sad nije tako. Znači, vi tvrdite da uredno odlaze pacijentkinje na pregled u 19, 19.30, da neko može da uđe u ambulantu? Pa do 7 sigurno, jer, bazite, postoji neko vreme za koje treba da se pripreme ti instrumenti za sutradan, da se operu, da se sredi ta kartoteka, tako da ne mogu se bukvalno pacijenti primati baš do 8 sati. Jer mora ta sestra da pripremi sve to što je upotrebljeno, tako da do 8 ne, eventualno neki hitan slučaj, ali u svakom slučaju do pola 8 se primaju pacijenti. Svedokinje broj 3 govori o potrebi čašćavanja da bi bila primljena nakon posla, jer radi do 5 popodne.
Ja mislim, ja prosto takav slučaj, mislim, niko mi se nije žalio, zaista nisam, evo ni, ja imam stalnu komunikaciju sa našim zaštitnikom pacijenta i prava u domu zdravlja, zaista svaki dan smo u kontaktu i kad neke ona nedumice ima ili bilo kakav problem neki, uglavnom o svim tim problemima, o svim tim žalbama pacijenata nam je obaveštava, ovo zaista ni jedan jedini slučaj nije bio da je problem učešćavanje. Jeste vi inače znali za ovu žalbu od 19. juna? Ona objašnjava da je išla i u pravnu službu i bolnice i doma zdravlja. Pa ne, to je sad relativno skoro bilo, tako da to verovatno nije smatrala potrebnim da me obavesti, zato što je pacijentkinja bila u bolnici prethodno, pa verovatno je to bio razlog što nije imala, što me nije obavestila, jer je to praktično bio slučaj bolnice, odnosno pošto je išla kod njihovog zaštitnika, pa došla onda kod nas, verovatno za ovaj deo posle 3 sata nije, možda čak ni znala. Jeste li vi ranije dobijali bilo kakve žalbe upravo na ovaj odnos? Nesaradnje bolnice i doma zdravlja, ovo implicira nesaradnju? Da, ne, zaista ovo sad prvi put čujem. Nisam dosta čula da pacijenti... Valjda ne mislite da se ovo prvi put... Mi smo sasvim slučajno snimili i ovu ženu. Ne mislim, ali prosto je to, ja nisam dosta čula da postoji takav neki, da postoji taj problem. Jer meni je besmisleno da dom zdravlja koji ima ginekologa sad angažuje ginekologa, kad jedan ginekolog ode na godišnji odmor, da sad angažujemo nekoga, mi to možemo. Da angažujemo nekoga koji će recimo raditi, ne znam, 4 sata umjesto tog ginekologa koji je otišao na godišnji odmor. Meni je to besmisleno jer postoje kod nas ginekolozi na sekundaru. I zaista mi je besmisleno da sad mi nekoga plaćamo da radi taj deo posla koji može da se odradi gore u redovno radno vreme, odnosno u njihovo dežurstvo. Da li ovaj slučaj zahteva neki sastanak vaš sa nekim sa ginekologije iz bolnice? Pa naravno, ja mislim da ću stvarno porazgovarati, da vidimo da to rešimo, da se dogovorimo kako će to u buduće da funkcioniše, ako u krajnjoj liniji mi ćemo morati angažovati nekog lekara, ali ja zaista smatram da je to besmisleno ako postoji lekar koji je dežuran i koji je na odeljenju i koji može da primi takvog pacijenta, koji može da ga fakturiše te usluge, ne znam zašto ne bi to uradio. Da li primećujete da od sva 3 slučaja koje smo naveli, gde ste čuli pozitivno i negativno iskustvo, ni jedan se nije bavio tehnikom niti stanjem objekta i opreme? Niko nije zamerio da je nešto staro ili oronulo. Svi su imali primedbe na odnos osoblja prema njima. Da je to ono što je najvažnije. Da. Pažnja i odnos. Primiti za početak nekoga, pa onda biti pažljiv. Pa ja lično sam uvijek i smatrala da je to najvažnije. Jer što se tiče te neke opreme, u principu svi mi imamo ono nešto što je zaista neophodno i ono što je treba, što moramo da imamo i sa čim mi funkcionišemo. Sad, da li nešto staro 20-30 godina, naravno da je bolje kad je to novo. Naravno da treba da se oprema obnavlja, zanavlja i da je to lepše i da je to bolje i da je to kvalitetnije. Sigurno da je to potrebno, ali u krajnjoj liniji je ipak najvažnija ona usluga koju ti možeš da učiniš tom pacijentu bez obzira na opremljenost te neke ordinacije. Mislim da je to suština cele te priče odnosa pacijenta i lekara, znači sama ta usluga koju će lekar ponuditi i dati tom pacijentu, da je to najbitnije. Naravno da je to lepše i da je to bolje kad je to u opremljenoj ustanovi, ali u krajnjoj liniji... Na početku emisije rekli ste da smatrate da je deo kućnog vaspitanja kako se osoblje odnosi prema pacijentima ili pacijentkinjama. A ako bih vam ja rekla da svako ima pravo da kod kuće sa svojim ukućenima razgovara tonom koji on smatra prikladnim, jer je to njegova privatnost. Mada postoji krivični zakonik koji sada reguliše da ne može neko da viče na nekoga, ne daj Bože da ga bije. Ali, ako je on na poslu, valjda moraju da se poštuju nekakvi standardi, načina na koji se pacijent mora primiti, način da li je obavezno da pacijentu mora ili pacijentkinja se persira, da li je obavezno to, to i to. Da li postoji neki pravilnik pored morala i etike koji se stiče kod kuće, na fakultetu, zakletvom i tako dalje?
Naravno da postoji, pa mi imamo kodeks ponašanja, pravilni kodeks ponašanja u domu zdravlja. Da li se govori o tom kodeksu? Naravno da se govori i upravo o tome kako treba se odnositi prema pacijentu, o službenoj tajni, o garderobi, o oblačenju, o svemu tome piše u tom kodeksu. Znači, ali opet ja kažem, to je neko kućno vaspitanje koje ljudi nose sa sobom bez obzira na taj kodeks, ali to nije opravdanje. Ja kad sam rekla kućno vaspitanje, nisam želela da opravdam takvo ponašanje, nego sam prosto želela da kažem da jednostavno postoje osobe koje nemaju to svoje kućno vaspitanje i koje bez obzira što postoje ti neki kodeksi ponašanja, što postoje ti neki pravilnici koji regulišu taj odnos ljudi, ipak upravo zbog tog svog kućnog vaspitanja nekako prenebregnu to sve i ne opravdavam to i ne smatram da je to u redu, zaista. Vi kao direktorka imate pravo na pozivanje na disciplinsku odgovornost ukoliko vam neki pacijent ili pacijentkinja kaže ovaj lekar nije bio ljubazan prema meni, ne da me nije primio, nego me opsovao ili je rekao to i to što smatram neprimerenim u profesionalnom odnosu. Da li ste nekada dobili takvu žalbu? Da, i naravno ja uvek i reagujem. Kako reagovali mi to ili ne? Pa reagujem, uvijek pozovem da li medicinsku sestru, da li lekara ili kažem zaštitniku prava ili čak ja lično pozovem da vidim o čemu se radi, kakva je situacija. Jer često se desi da se pacijenti žale, ali to baš i ne bude tako kako oni kažu. Ono što kažu, uvijek postoji dve strane priče. Ali ja stvarno nazovem, čujem, saslušam. Dešavalo se da smo mi imali pismeni žalbi, formirali smo mi komisije koje su odrađivale svoj posao. Tako da, što se tiče pacijenata i žalbi pacijenata, apsolutno mi to prihvatamo, uvažavamo njihovo mišljenje, uvažavamo njihove stavove i zaista nismo do sada ni jednog pacijenta koji se žalio, pogotovo pismeno kad se žale, to nikad nije prošlo onako nezapaženo da kažemo, aj sad nema veze. Ne, uvek je to propraćeno određenim razgovorima i mislim da se dešavalo da su shvatili pojedine osobe, da su shvatile da greše i da su neki od njih i promenili svoj odnos prema pacijentima. Ja sam čak sam razmišljala i razmišljam o tome da uvedemo identifikacione kartice. I mislim da ću u toj najskorije vreme i uraditi. Drugi zdravstveni ustanove to imaju, recimo. Jeste, da uredemo, jer ja smatram da kad pacijent, neko sa kim ti razgovaraš, vidi šta, s kim razgovara, mislim da je to malo onda drugačije, da se i tad čovek malo drugačije osjeća i drugačije ponaša i drugačiji stav će zauzeti prema tom pacijentu. Mi smo svesno zaštitili identitet doktora na čiji se odnosno žalila prva svedokinja. Videli ste u drugom primjeru, nismo zaštitili ime doktorke o kojoj se pacijentkinja pozitivno izrazila. Da. Da li dakle, pored ovog sistema gde kažete pozivanje na razgovor kada se neko žali, postoji neki sistem nagrađivanja? Da li može da postoji ovaj lekar je dobio najbolje ocene ovog meseca, ove godine? Smatramo da treba bude primer drugima, jer dobre primere treba isticati. Nisu, naravno da nisu svi isti ni u jednoj profesiji, pa tako ni u lekarskoj. Ali da vidimo, uvek može bolje i za ove koji ne dobijaju dobre ocene. Šta možemo da učinimo, čak ako se niko nije žalio na njih, ali definitivno ne primaju ni pohvale. Da. Dakle, tu nešto još može da se popravi, pa da pacijenti počnu i o njima da se pohvalno izražavaju. Pa činjenica je da poslodavac tu baš nešto nema, tako kažem, odrešene ruke kad su u pitanju radnici. Uglavnom, ja kažem, uglavnom su pacijenti zaštićeni, uglavnom su i radnici naši zaštićeni, a mi kao poslodavci često i ne možemo baš neke stvari da sankcionišemo ili da nagradimo onako kako bismo hteli. Tu možda nije baš izregulisano, mada bilo je situacija, recimo, prošle godine da smo mi nagradili lekara i sestru koji su bili proglašeni najbolji tim, oni su bili su nagrađeni za to. To i ne mora zahteva značajna novčana izdvajanja. Ne, ali prosto... Kolektiva prije. Naravno je to da je neko priznao da je neko... Jeste, naravno da je neko priznao da su oni to postigli što jesu postigli, da je neko video vrednost svega toga. Tako da trudimo se mi koliko god da se trudimo i da kritikujemo, trudimo se i da pohvalimo.
šta možemo, da li postoji još nešto što možemo da učinimo da nam ne dolaze žene sa ovako potresnim saznanjima? Evo, ova žena koja je smatrala da treba bude hitan slučaj, došla je do nas tako što je potpuno potreseno, plačen glasom pozvala redakciju upravo iz zdravstvene ustanove. Ona je pozvala medije na moje veliko zaprepašćenje, čuđenje, ne znajući šta više da učini jer je tamo niko ne prima. Pa, verovatno su ljudi u tim nekim situacijama traumatičnim za njih, onda pronalaze nekoga ko će to reći, ko će to objaviti, ko će to, verovatno smatraju da će to imati više odjeka i da će... Ali ako neko zna da postoje ovakvi pacijenti, šta možemo da učinimo da se nama više nikada ne pojavi pacijent koji će imati ovakvu traumu? Pa, to ja vam obećavam da ćemo razgovarati sa direktorom bolnice da vidimo kako da rešimo taj problem. Hvala vam najlepše na gostovanju. Molim. Poštovani gledalci, čuli smo direktorku Doma zdravlja, doktorku Jelicu Kalabu. Ostanite i dalje uz VK.